Evo, ja to sad pokušavam upravo da da upišem. Pa da, evo, to znači kad je nezgodno prezime, bar za mene Srbijanca nezgodno prezime, pa onda moram da vežbam rukopis ovako što bi rekli. Haru Cujan, jel sam dobro? Cujan, ne vredi. Evo, tako izgleda prostorni gledac je kad čovjek mora da izgovori nezgodno prezime, bar sa mog aspekta nezgodno. Inače, ime sam zapamtio, lako je bilo zapamtiti, pošto je Gohar. I prezime, i prvo prezime je bilo lako zapamtiti, pošto je Neić, Sekulić, jel tako? Sekulić. E, ali ovo treće odakle dolazi? Ko je treće? Drugo prezime, a treći jeste. A po redu, da. Po redu, treći. Harcunjan dolazi iz Jermenije. To znači da i ti dolaziš iz Jermenije? A, jeste. Ja sam došla, ali pre 16 godina. Opet te neki Srbijanac prevario? Jel tako? Može tako. Može tako da piše? Može tako. Pa kaži onda da ne budemo mi da se hvalimo samo, nego kaži eto tako jeste, pusti, muški su to još Srbijanci, muka živa sa njima, tako? Dobro, ne mogu da se žalim puno s obzirom da imam dve divne devojčice. Kao što Rusi kažu, nije to huda bez dobra. I to kad prevedemo? Nema nevolje bez dobrog. E, to je dobro, to mi se sviđa. Da. A mada ima i Rusi, još jednu, kad si već spomenula Ruse, imaju jednu jako dobru poslovicu koju mnogi muškarci treba da ovako stave prst na čelo i da se zamisli. Kaže, nema ružnih žena, samo ima malo votke. Šta li to znači, ne znam ovaj. Pa dobro, kad i verovatno popiju votku, pa im se čini da su svi lepe. Da, sve su žene lepe, ali tako? Pa naravno. Pa mada ja se slažem se da su sve žene na neki način lepe. Pa makar i bez votke. Jeste. E, dobro. Sad smo ovako malo prešli na te muško-ženske odnose, ali ovako da predstavimo ono čime se ti u stvari baviš, a to je promocija Jermenije i jermenske kulture u Srbiji. Da. Dugo živiš ovde, znači činjenica, udata si za našeg čoveka, imaš decu i prihvatili si Srbiju kao neku svoju drugu domovinu. Da, da, potpuno slažem se. Kako bi ti sad, pošto ti već o Srbiji znaš dosta toga, ali mi o Jermeniji malo, kako bi ti ukratko predstavila Jermeniju za većinu naših ljudi koji ne znaju čak ni gde se tačno nalazi Jermenija, osim da je tu negde? Pa se mi čudimo kad, ne znam, Amerikanci kažu gde je Srbija, Hrvatska, to sve za njih isto, mislim, daleko je. Jeste, nažalost slabo zna se o Jermeniji ovde, više o Jermeniji znaju o Srbiji. Zato što su mnoge naše firme radile tamo, pa onda zbog toga. Da, upravo zato. Jako slabo znaju, jedina bi ovako kratko mogla jednom kratkom crtom da kažem, Jermenija trenutno se nalazi, bila je nekad u sastavu Sovjetskog saveza, sada se nalazi u Zakavkaziju, graniči sa Gruzijom, Turskom, Azerbejdžanom i Iranom. Pravoslavna, prva hrišćanska zemlja, upravo bi rekla to. Naša istorija ističe još 2 miliona vekova pre naše eri, tako što o nama još pisali... 2000 godina pre naše eri. Jeste, o nama još i mnogi istoričari o Jermeniji pisali. Tako što jedna jako stara i bila nekad i jako velika ova zemlja kao što u Urartu, ali danas je, nažalost, Jermenija mnogo kvadraturu mala zemlja. Koliko ima stanovnika? Jermenija ima se, ja zvanično, ja mislim ima, ne bi mogla tako baš zvanično sigurno da kažem, blizu 4 miliona živi stanovnika u Jermeniji, a nas Jermene inače imam okolo 7 miliona po svetu. Više stanovnika ima, ja mislim, više žive u van Jermeniji nego u Jermeniji. Jeste. Ti si donela i neke film o Jermeniji, pa ćemo probati da vidimo da li može režija da to pusti, da malo pričamo o Jermeniji. Kako bi ti predstavila Jermene kao narod? To veseli, radni ljudi, kako ti njih doživljavaš? Jermeni predstavilo bi kao izuzetne vredne ljude. Ni samo što su vredne, izuzetno umeju da čuvaju svoju tradiciju i svoju književnost, gaje i tradiciju, kulturu, jako skloni ka tome bez obzira na sve životne nezgode, što ne govorim ja to kao zato što sam Jermenka, a upravo
baš primetila sam da i po sebi i po drugim mojim drugaricama, jermenkama koji isto kao ja udati ovde, da su jako skloni da ipak bez obzira na sve nevolje i nezgode, kad se negde sakupimo se, da obavezno da pevaju, da ta tradicija, ta kultura muzika stalno nas prati. I od, s tim i pravimo i veselje uz muziku i to je strašno bitno za jednu naciju da bi sačuvala upravo svoj identitet. Tačno, tu se apsolutno slažemo sa tobom. A reci mi, kad je Vera u pitanju, ti si malo pre rekla da je to originalna hrišćanstvo. U kom smislu? Šta to znači? Originalna hrišćanstvo, pošto mi smo 301. godine upravo primili hrišćanstvo, tada je crkve uopšte još nisu ni bili odvojeni. To znači da smo mi, kad je bio Vaznesetski sabor, tako, a posle toga bio Halkedonski sabor. Ili obrnuto? Nisam bio na tom času istorije baš dobro. Do kraja. Ja znam jedino što Halkedonski sabor, Jermeni nisu uspeli da doću na taj sabor i za to nisu priznali, ali suština je isto u suštini u našoj crkvi, naša crkva koja je apostolovska, grigorijanska crkva. Mi kažemo da Bog je bio čovek i Bog u istom, a u pravoslavnim crkvama, drugim, to je isto, to je jedna grana u stari jermenska crkva, ulazi u jednu drugu granu pravoslavne crkve. Pravoslavne crkve, ove drugi, kažu da je bio Bog čovek i Bog, ali u suštini, suština je ista. Ista je. I ono što je još važnije, da vi imate puno tih spomenika stare kulture, ostatke iz davnina, i to dosta dobro čuvate. Da, čuvamo što je sve što imamo, naravno trenutno u Jermeniji, naravno da čuvamo, još gradimo još i nove crkve, manastire, imamo, čuvamo čak neke u Garniju, imamo pre hrišćanstva, imamo spomenike koji su, imamo koje što može da se vidi baš kad se doći u Jermeniju, to je vrlo važno. A što tiče čuvanja ostalim delovima zemlje, što imamo, na primjer, i u Turskoj, Boga mi, slabo uspevamo da čuvamo. To ćemo da pričamo kasnije. A sad kaži mi, da li je Jermenija više planinska zemlja ili imate... Jeste, planinska zemlja. Na more ne izlazimo više. Otkako, tu smo slični, mislim. Jeste, tu smo jako slični sa Srbijom. Možda zato mi ovako malo, dosta Jermenke ovdje nekako priklopili smo se što tiče mentaliteta. Na more ne izlazimo, suva zemlja. Kiše slabo pada nego ovdje, naravno. Toplije letos, mada sada ranije, ne bi sada isto kao ovde i ovde ne zna se više klima kakva je, u kojoj zemlji. Da vam kažem, već od 98. godine nisam bila u Jermeniji, malo bi sada, kažu, čujem da zime su jako jezivo hladne. Što u moje vreme nisu bili baš tako. A ovde kod nas je bilo nekad hladnije, a sad su zime postale bolje. Da, ovakvu zimu isto ovde u Srbiji ne pamtim, da uopšte nije bilo snega, kao bilo proleće. A sad bi zamolio naše kolege iz režije da puste jednu traku, da pogledamo nešto, pa zajedno da prokomentarišemo. Mislim da bi bila dobra jedna, da vidimo malo kako izgleda njihova muzika i običaj i sve ostalo. To je vrlo interesantna jedna priča, pa prvo da to da pogledamo, pa onda da komentarišemo, da vidimo šta je to. Može.
Iznenađena sam. E, pa eto, i mi tebi da priredimo jedno iznenađenje. Gde se ovo dešavalo? Ovo je jermenska pesma, ovo si ti pevala na jednom nastupu. Da, to jedno se dešavalo. Jermena, jeste, tako. To druženje bilo u pre koliko meseca, više ne sećam se, upravo ti si to snimio i tako. Da, eto, kod Wagnera u jednom klubu za večne melodije, gde gospodin Wagner, taj klub, predsednik tog udruženja, gde on inače promoviše razno razne grupe i razno razne vrste muzike i, što znam, i klasiku, ovo je bilo i klasiku, ovo bilo posvećeno ovako, upravo jermenske klasike. Da li ova pesma muzike spada u narodne ili kako već jermenske? Ne, ovo je autorska pesma, Ahvrbena Ahvardijana pesma, koja je izuzetno, kako može da se sravni sa, na primjer, sa vašim Balaševićem. On ima izuzetno jako lepe tekste, a muzika je potpuno njegova, ali on uvek uzima ovo korenje iz jermenskih izvornih i pa je zato izuzetno lepo kod ta muzika. Da li su sve pesme ovako tužne ili ne? Ne, nisu tužne. Meni oni nisu uopšte tužne, oni su meni savršeno lepe. Pa ne kažem ovi, nego samo po ovako, po intonaciji imam utisak. Pošto melodične su više, da. Nema galame možda upravo to. Dobro, to je i dobro, dobro si leka, nema galame, dobro. Bez galame su i sviđa. Melodične, nisu tužne, ima i vrlo ovako, vrlo jako lepih i patriotskih i ljubavnih i onako filozofskih tekstova ima da su savršeni. Ja jedva čekam da vidim da ih dalje da prepevam. Ja, ali sada nešto što mene interesuje. Jermenija opet ima neke sličnosti sa Srbijom, sa jednim delom Srbije i po tome smo opet, kažem, slični i razumemo se. Vi ste doživjeli jedan veliki progon i to obelaživate upravo na današnji dan svake godine i znači širom sveta gde god se nalazite. O čemu se tu radi? I zašto baš današnji dan? Pa, eto, radi se o tome da je 1915. godine, 24. aprila, turska vlada sa u glavi Talat Pašom izvršili genocid u Turskoj, tada u zapadnoj Jermeniji upravo, genocid nad jermenskim narodom i za u roku jednog, dva dana masakrirali 2 miliona, skoro 1,5 miliona do 2 miliona Jermena. Cilj toga je bilo da smanje broj Jermena, da ih deportuju, da bi, kao kako se kaže, ja sada grubo ću da to, pošto slab mi je, još uvek smatram da je jako slab mi je srpski, radilo se o tome pitanje Jermena svelo u svetu. I s tim da bi oni više dobili tog delu zemlje, naravno, da bi više prestali Jermeni, pošto Jermeni bunili se i tražili, naravno, svoju zemlju. Pošto Turci u suštini uselili su tu zemlju, jel? I s tim da bi rešavali taj problem, oni rešili da jednostavno da izvrše genocid i smanje broj Jermena, u stvari. Protere, tako su išli, što pre toga, naravno, pozvali mu sve muškarce
ovo kao nas vojsko služenje neko, tako što ostali su više žene i deca i starce, tako što to im bilo jako lahko da izvrše. A krenuli naravno prvo sa inteligencijom, sa pametnim ljudima, da ih prvo izvršili nad njima sa puno naših književnika tada baš dao svoj život. I to je problem koji traje evo, toliko dugo. Kao što i Komitas, jedan naš čuveni kompozitor Komitas, tada je poludeo čak dok to sve bio sve, dok svega toga. O tom se dugo godina nije pričalo i danas se još uvijek u mnogim zemljama stidljivo govori o tome. Jednostavno nekako pokušavaju da zataškaju da se to uopšte desilo. I vi povodom toga, da se ne bi zaboravilo, znači svake godine 24. aprila, širom sveta gdje god postoje Jermeni, organizujete tako skupove. Mi imamo inače jedan zvaničan ogroman spomenik na Jermeniji na Cicernaka Bertu, zove se Cicernaka Bert, gdje je obično sve Jermeni u Jermeniji dolaze tog dana tako peške, ide se tad, ništa ne radi, transport ne radi, ljudi peške odlaze do tog spomenika da daju svoju počast žrtvama genocida nevinim. A inače u drugim zemljama naravno svaka zajednica jermenska ima neko mesto gdje okupljaju se Jermeni, a ovdje u Srbiji mi obično svake godine okupljavamo se ispred manastira Svetog Gavrila Arhangela gdje imamo upravo jedan hačkar spomenik. Još stoji već od 1995. godine. To stoji kad je rušio se jedan avion srpski kod nas u Jermeniji, kad su nosili žrtvama zemljotresa 1987. godine, ako sećaš se. I u pomenik, taj spomenik upravo stoji ispred, u dvorištu ispred tog pomenutog manastira. I zato mi jeste i to zahvaljujući Srpsko-Jermenskog udruženja tada pokojnog Bode Markovića, on trudio se da taj hačkar daš baš da prenese se ovdje u Srbiju, u Zemun. I tako mi to kao tradicionalno skupljamo se ispred te crkve i održavamo, imamo obično uvek jedan program, naša deca od Jermenaka nešto recituju i otpevaju, održavamo jedan govor da bi ljudima jasno bilo zašto smo tog dana tu. A koliko ima uopšte Jermena u Srbiji? Da li imate neku evidenciju? Evidenciju još uvek tačno niko i ne verujem da neko baš tačno ima, ali otprilike vidite ovako, Jermeni prvi put ovdje su došli, nećete verovati, posle zemljotresa u Aniju još, u to zapadnoj Jermeniji ostalo taj grad. Puno, jedan veliki broj Jermena tada došli kao izbeglice ovdje u Jermeniju, zato to govori o velikoj sličnosti možda Srba i Jermena, možda malo ko o tome zna, znači to još negde 10. veku. Posle toga, posle genocida, znači dolazili, a i trgovci naravno dolazili ovdje, pošto Jermeni čuveni su trgovci iz Rusije, iz zapadne Jermeni, iz istočne Jermeni, Jermeni uvek trgovali, ali i veliki broj Jermene naravno posle došli, posle tog pomenutog genocida i preko Bugarske, Makedonije ovde naselili. Ja znam puno takvih porodica ovde kao u Vrnjačkoj banji, kao u Valjevu i tako dalje, u Novom Sadu, što ja znam. To su više polu Jermeni. Više deo Jermena nažalost asimilirovani ili otišli su, pošto Tito vodio neku anti-jermensku isto, neku politiku, pošto je bio u nekom saradnji sa gospodinom Stalinom, pošto Stalin izuzetno nije voleo Jermene posebno. Tako što jedan broj Jermena, znači, otišli su, rušili su nam u Novom Sadu 1965. godine Jermensku crkvu. Ovdje u Dalmatinskoj ulici imali smo Jermenski dom i to su nam oduzeli. I tako što Jermeni u suštini ostali bez
nikakvog spomenika pa jasnog tako gde mogli bi da se okupe ili oko crkve ili negde i nekoj kući kao što Ruski dom naravno, da malo više da sačuvaju, da ne zaborave bar jermenski, tako što Jermeni ovde koji su ovde baš upravo rođeni strašno interesuju se svojom tradicijom, kulturom, strašno pate da za Jermenju, strašno vole da odlaze u Jermenju, međutim slabo govori jermenski. A što tiče nas Jermenek, mi smo došli upravo posle onog zemljotresa što sam te pomenula, pošto vaši ljudi radili su tamo i to bilo poznanstvo i smo mi tako radi braka preselili smo se ovde u Srbiju i tako nas ima možda, sad ću da ti kažem, okolo 300 Jermenek od svih nas svako, ako ima po dvoje, najmanje po dvoje, čak i po troje dece. Sve ukupno možemo da računamo Jermeni, polu Jermene ima okolo 1500 ljudi, verovali ili ne. Dobro. Da se vi lepo ipak organizujete, da obeležite i ovaj današnji dan. Nažalost, i to treba da se uradi, da se ne bi zaboravilo. A mi da propratimo ta vaša neka druženja, vaše neka... Ja bih jedino dodala što ti si rekao malo pre da još uvek Jermeni bore se da bi u Evropskoj uniji upravo priznali genocid i Turska upravo zbog toga ne može da uđe u Evropsku uniju baš dok ne prizna genocid. Ne bi ja rekla da niko to ne prati. Neke zemlje kao Francuska, Grčka i Češka, čak neke vlade raznih zemalja već priznali genocid Turaka nad Jermenima. A to tako sporo ide zato što Turska upravo član NATO, a Amerika isto, vi znate, da ne bi izgubila neki deo svoje, ne želi baš tek tako to da prizna, ali u svakom slučaju u Americi naši kongresmeni su predali zahtev Beloj kući nekako da bi to koliko može što pre da se prizna, a ja verujem i mi Jermeni verujemo da će to jednog dana da bude priznato. I još jedno bih rekla, ja apsolutno nemam protiv ništa protiv turske nacije, oni su sada moja generacija ili oni nisu to izvršili, a smatram da oni moraju da budu toliko zreli i pametni da shvate da moraju da priznaju genocid. Ne mogu tako da ubiju kao što ubili, uskoro čuo si tvog kolege u Turskoj, Jermenina Granta Dinka. Upravo sa tim ne mogu da reše taj problem. Ja znam da i Pamuk, književnik isto turskog porekla, govori i piše o tome prvi koji na književni i kulturan način to počeo o tome da priča, jeste i on morao da napusti Tursku, ali ne može sve da mu napustimo ovu zemlju, ne može. Da, ono što istina mora da izađe, jeste. Ja u to verujem. I onda bi bio problem i Amerikancima da priznaju da su došli i da su pobili ne znam koliko Indijanaca. Jeste. Da. Mislim, oni su posebna priča. Pazi, to je bio u suštini prvi genocid u 20. veku, koji još uvek ne priznat i znamo da događa se tih genocida još i dalje dogodilo se i zato i ponavlja se. Treba to da se prizna da bi smanjili genocid i ne treba da se reši to na nasilan način. Ipak živimo u nekom već zrelom nekom veku, civilizovanom i ne možemo rukama, nogama da rešavamo probleme, zato nam Bog dao uši, mozak, oči i da stvorimo nešto lepo, a ne da se bijemo. To nije lepo. Ovo je odlična priča za kraj. Meni ostaje samo da ti se zahvalim što si izdvojila vreme. Znam da žuriš sad da stigneš na ovo, neću da kažem proslavu, nego na ovo obeležavanje povodom ovakvog jednog tužnog događaja. A vama, poštovani gledalci, da kažem da je to bila gospođa Gohar Sekulić Harutsijan, predstavnik prava Jermenka i predstavnica Jermenske... Jermensko-ukrajinskog centra Armenka. Nikako da naučiš. Nikako da naučim dugačak naziv, a sve u... Armenka zapamti, bar centar Armenka. Ja sam zapamtio ono Jermenka, to mi je nekako lepše i lakše. Sve u cilju da se Jermenkama koji žive u Srbiji pomogne da se i lakše uklope i da imaju manje problema, je li tako? Naravno. To će biti tema za neko drugo pričanje. Evo, meni ostaje da ti se zahvalim i da zajedno pogledamo jedan spot opet po izboru naše muzičke okvota urednice Lepe Nate.